Čekaj, dim. Kaži nešto. Da. Dobar dan, dobrodošli u... dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Soda. I danas imam gost. Moraš da uključiš radijski glas za ovo stvar. Ne znam šta je to. Je li to... Dobar dan, dragi slušalci, dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Danas u gostima imamo Sodu. A, ja, kao, mislio sam da ćeš sad samo na sebe da najaviš, tamo da mi malo skratiš posao, ali nisi to htjela, ne vez. Ja sam uvijek mislio da je radijski glas on neki... Možda za muškarca, a ženski uvijek tako ima neki... I znaš šta je fora, jel si razmislila kako, na primjer, verovatno, pošto nikad nisam vidio osobu koja radi na radiju, pa možda da nisi... Zapravo, sad razmišljam, ali... To, kao, nisi ih nikad video... A zapravo, vjerovatno jesi, samo nisi znao da radi na radiju. Jer na radiju ne možda ih vidiš. To je radijalni paradoks. Tako se zove radijalni paradoks. Ali kao, verujem da je mnogo velika razlika između toga kako ti percipiraš nekog ko radi na radiju i između nekoga, i onoga kako ta osoba stvarno izgleda. Kao sad kad bi mi dao zadatak, ne znam, ja nacrtaj mi osobu koja radi na radiju. Da. Pitanje šta bih nacrtala. Uopšte... Ja bih nacrtao čičaglišu, jer ne znam da crtam kao čovjeka lepo. Ok, znači. Ali verovatno bi imao veliku glavu. Aha, ok. Jer kao, osjećam da kad imaš lep glas i ono, znaš, možda imaš aparat neki, pa rezonator, mora da imaš kao gitara, vidjela okay. Si, on ima tanak onaj vrat, tanak vrat, a veliku, a dobro, to je telo u stvari. A meni glava, na primjer, nije asocijacija na glas, meni je ovaj ovdje deo asocijacije. Ja bi grudi, nam, kao grudni koš. Ja bi osobu koja ima velika pluća, grudi, da. Nešto na taj fazon. Pa možda, ali ako je žensko, onda ne smiješ da kažeš to za muško. Ne znam, ali znam da sam zamišljala, slušajući na radio neku emisiju, onog popa, ili jako poznat radijski voditelj, što god, samo znam kao pop, što god. Zamislila sam kao nekog ono ogromnog, krupnog lika sa tim dubokim glasom i onog nekog dominantnog lika. I onda sam vidjela fotku, bilo sam u zonu, kako je prevara, ko je ovaj čovjek, on je sitan, nizak... Totalno ima drugačiju fizionomiju nego što je u meni bilo u glavi dok sam slušala glas. Zato je podcast mnogo bolji od radija, jer ti i vidiš, ali ovaj video ako podcast. Ako želiš da vidiš, da. Ako ne želiš. Onda... Ovo je video podcast, ako ne. Ali to je to, znaš šta mene buni? Ja mislim da većina ljudi sluša podcast na YouTube-u, ali ga ne gleda. Kao pusti ga samo i kako ništa. Kad? Nekad baš volim da gledam. A šta? Kad imam vremena, tipa, ako kuvam, jer uglavnom tada... Kao mora gledaš u šporet. Ali telefon stavim pored, ispred sebe negde i onda kao kuvam, ali znaš kao dok ti čekaš da nešto provri, pa kao, znaš, ono, aha. Ja isto sa sobom svuda nosim telefon i stavljam ga obično na, ono, u kuhinji, obično ga stavim na onu kutiju od kafe, gde držim kafu, okay. Tu, i onda mogu, znaš, kao dok to perim sudovi ili nešto, da ga slušam. A mnogo me nervira moj ćale, jer radi isto to, tj. Nosi svoj i naglas sluša svoj, ono, zapravo misliš da ne radi tvoj ćale isto što i ti, nego ti ja isto što... Ne, on radi isto što ja, zato što u toj stvari sam ja prvi... Ne, u stvari ne znam. Da, zato što smo mi prvi koristili telefone, a ne oni. No, to je dobro. Šta biše mi pričamo? Koja tema u pitanju? ja sam spremio jedno pitanje samo, okay. Jer mislim da je to dovoljno da započnemo razgovor i da ga završimo. Kasnije, ne odmah. Okay. Jedno pitanje. Da. Imam samo jedno pitanje, ja te pozvam, nešto mi nije jasno, sve ostalo, sve mi je jasno. Pa ja sam htjela da se krijem, ali ti si vidjela ovdje sad, ne veze. A šta ako ja imam ovdje još pitanja, to je pitanje. Viš izgleda čak i neku tabelu. Imam, to je nešto s posla. Uzeo sam se ovdje, pošto, da, nisam rekao, ja nisam objasnio zapravo ljudima, mi snimamo sad podcast u firmi gdje radim. Znači, u firminim prostorijama. Trošimo firminu struju, vazduh i vodu, kafu. Da, možda ću da uzem samo da donesem ono 100 grama kafe. Šta? 100, skupa kafa sad. To. 100 grama je dovoljno. 100 grama kafe, jer onako ja to snimam jednu nedeljno, šta popijemo po jednu kafu ili nešto. Čak sad čaj pijemo, čaj još je tijeli. Čaj. Ma čaj neću ni da kupujem. I da, smijem u firmi, onda sam, da, ovaj papir sam našao kod nekog na stola, nadam se da nije ništa bitno.
piše neke pare. Kao samo NDA za... Da, NDA. Možda ga pročitamo kao naglas, na da vidimo tačno čemu se radi. Ne, ali meni je, ja sam dugo razmišljao i jedino pitanje koje imam je kako ćemo da nazovemo ovu epizodu. Kako bi, kako, šta miš, kako će da... Znaš zašto? Zato što ne znam kako da je nazovem. Pa to mi zvuči kao ono kad treba pišeš neki projekat i onda treba da imaš, kako se zove ono na početku... Naziv projekta? Ne, nego... Abstrakt. Abstrakt, da, pa moraš da ga napišeš na kraju kad sve završiš. Mislim da je logika mudra odgovor. Znači prvo epizoda, pa onda naslov. Ajde se dogovorimo na kraju da posljednje pitanje bude kako ćemo je nazvati. Za sad nam je naslov radio i YouTube. Radio i YouTube, okej. Pa pričali smo o tome do sad. To nam je dosadašnja tema, jasno. Možemo da rezimiramo na par pitanja koja tema može da se provuče kao glavno. Što ne? E, ali ajde sad onda ti reci... Šta ćeš ti ovdje? Jel kao, ja još učim, znaš, ovo je tek neka epizoda, pošto ne znam kojim će raditi sredom šta izbacujem, i onda ja ne snalazim baš najbolje. Naprimjer, sad bi očekivao da Zdravko kaže, dobro, i ovako isto maši rukom, dobro sad, nego predstavi gošću. Aha, okej, dobro sad predstavi gošću. Opet, sad mene teražim posao. Dobro. Dobro, dakle, sa nama je danas Nevena, Neo Design. Kako god. Nancy. Nevenče. Koliko imaš nadimaka? Pa koliko je onih ljudi koji ih daje otprilike. 100 ljudi, 100 nadimaka. Šalim se, ali ih imam sigurno 3-4 koje se vrte. Neo je trenutno najčešće. A jel te zovu te ljudi Neo kao? Da, i to je počelo se dešava od kad sam napravila brand, ali... mi je zanimljivo što su ljudi jako brzo počeli tako da me zove, jer kao dovoljno liči na ime, vezuje direktno za brand i onda kao super. Samo sam odlično, sebe brandirala i imam reklamu svaki put. I to ti je brand awareness. Je li to brand awareness? Ne znam. Radimo u marketinjsku agenciju. Ta reč awareness uvijek mi deluje kao da će se desiti neka katastrofa posle toga. Tako da, ozbiljno. Ali to... katastrofa u smislu zemljotresa ili neki vulkan da izbije. Kao upozorenje neko. Tako da je... Beware kao. Da, pazi da, se. Da. Ali jeste cool, si zbog toga dala to ime? Kao što daju ono, znaš kako daju, ne znam, prodavnicama ili nešto, ono S i D. S i D, dva. Da. Nikola. Ne. Laki i Mića. Da. I onda ko znaš? Nije tako bilo. Bilo je jako zapravo čudno i mnogo ljudi misli da je zbog Matrixa. A zapravo velika istina je da ja Matrix nisam odgledala do kraja pre nego što sam nazvala brand Neo. Matrix je izašla 99. i ja sam tad imala koliko, 7 godina i sećam se scene gde je moj drugar kao stariji od mene 3 godine iz video kluba doneo Matrix da meni on pusti, to je kao super film i film u samom početku je ona scena gde Keanu Reeves u pupak odvratna scena, meni ja sam tad bilo pozorno ugasio ovo, ja ne želim to da gledam, bljak, tu se sve završilo i ja Matrix nikada nisam pogledala do pre par godina, kada su mi ljudi toliko puta rekli, jer ne zbog Matrixa, sam bilo, daj da pogledam taj Matrix. Sad jako gotivi Matrix, ali nisam znala za njega pre. I zapravo ime je nastalo od neke afričke reči za... To je dijalekt nekog afričkog plemenskog jezika, ne bih znala nikako da objasnim šta je, ali reč predstavlja stvaranje i ne je, kao na francuskom, kao rođen, jako slično, rođenje, stvaranje, da. I onda sam bila uzmano, to se dovoljno uklapa u koncept, sad sam radila neku afričku kolekciju i kao, ma može to, ali glupo je da bude ne, ajde promenim zadnje slovo. I onda sam menjala, sve redom. Sreća, nema ih mnogo i onda si brzo sigurno došla. To brzo sam to završila i dobili smo Neo. I to je tako ostalo i kao, ljudi su počeli vezuju za ime, ma strava, može, daj, to je to. Tako koliko ti je ukupno trebalo da smisliš ime, recimo otprilike mjesec dana, dva? No, ne vjerujem, to je bio projekat za faks gdje sam imala, mislim da su to bio neki predmet tipa marketing, modni marketing ili tako nešto. Aha. Gdje ti je zadatak da napraviš za svoj brand biznis plan, da osmisliš logo, imena, sve redom. Kao što bi danas agencije radile za tebe, ali ovo je vežba neka za fakultet gdje ti to sve odradiš.
I ja sam se kao iscimala oko toga da uradim taj projekat, koliko god da sam se iscimala, ne znam, to je trajalo možda, ne znam, nedelju, dve koliko traje sam projekat. I onda sam bila fuzom, po meni ovo uopšte nije tako loše ispalo. Igrom slučaja ostao je i logo, ostalo je ime, ostalo je sve i evo i dalje koristim to 10 godina kasnije. Dve muve jednim udarcem. Jesi dobila makar desetku za to? A, bila sam streberka, naravno da jesam. A, bilo bi fora da nisi onda sad kao. Da, aha, da, kao, a šta? A to bi bilo zapravo mnogo atraktivnije. Da. Znaš kako uvijek kao imaš Michael one Jordan. Drame, kao poznate ličnosti koje imaju neku ono, tešku prošlost, uvijek imaju to, znaš, kao bio je ovakav jadan, ne znam ja šta sve, a onda je uspeo. Da, došao iz favele. Na, baš mi je ono to milioner iz Blata. Da, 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 da. To je ta priča. Ja, nažalost, nemam tu priču. A čekaj, jel si zadržala taj kao biznis plan? Ajde prvo za gledalce yes. koji ne znaju. Mm-hmm. Kako bi rekla, šta je to? Neo je najbazičnije rečeno i najlogičnije da se razume, modni brand. Ali je on za mene sve samo ne to. Zato što sam počela kao modni dizajner, ali sam vremenom shvatila da nisam samo modni dizajner, već da je Neo cijel jedan univerzum u kome se dešava gomila super stvari i gde ja gradim priču iz svoje glave, ne samo kroz odeću, nego i kroz video, modne performanse, kroz sam koncept u suštini. Vremenom sam shvatila da sam ja jedan režiser svog malog sveta, gde pravim sve sastojke koji su mi potrebni da taj neki moj film funkcioniše. Tako da je Neo svašta i u suštini Neo okuplja ljude koji se lože na iste te stvari. Oh, cool. Meni, to je moja vizija, šta je Neo, a sad kako ga ljudi doživljavaju, nemam pojma. To je kao ono kad ja to radim, na primjer, kad slušam muziku i stani slušati, onda zamišljaš kao nešto se dešava sad. Kao da imaš svoj soundtrack. Imaš film u svojoj glavi za Neo, to jest imaš soundtrack za nešto što ti se dešava. Šta je soundtrack za Neo? Mislim da je pesma koja najlepše opisuje možda tu Neo atmosferu, baš za mene, u nekim periodima, Ibrahim Alouf Beirut pesma. Ne znam da li si ga slušao, on je trubač iz Libana, iz Beiruta, ok? Koja je to zemlja? Beirut. Libija. Pa nije, Beirut je, nije, Lebanon. Ima Lebanon. Šta je to, koja je to zemlja zapravo? Ima Libija, ima Lebanon, ali da, je Beirut je beše, da, Lebanon. To. Okay. Glavni grad Lebanona, da, da, da. Da, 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 da znamo, da. Iskreno ne znam da se zove Lebanon na srpskom. Ja mislim to na engleskom, ne znam na srpskom, zato te i pitam. Leban. Liban. Liban. Ima Libije, ovo je Liban. Da. Liban, bravo. E, čovjek je iz Libana i trubač je i uglavnom su instrumentalne numere, ali ta pesma traje fazom 9 minuta i najluđe nešto, ono, i prelepo i tužno i u suštini opisuje rat u Beirutu, ali sama tematika, njegova inspiracija, sve to nema veze sa mojom inspiracijom, samo je ta muzika soundtrack za Neo, na prvu ono što bih rekla. Ima sigurno još mnogo njih, jer često vezujem muziku za to što radim i mnogo mi je važno, kao kada pravim nešto, uvek imam ili neku specijalnu muziku za to, ili sarađujem sa ljudima koji se bave muzikom, koji prave muziku, i onda mi je mnogo, mnogo cool kada se uklopi slika i zvuk. I nebitno što se ne bavim, kao nisu muzički spotovi. Ali. A jesi si pravila neki muzički spot? Radila sam za druge ljude i osmišljavala, režirala. Evo, upravo se vraćam sa snimanja jednog. Aha. Kako je radio? Je li radio posao? Pa, ovaj, bio je lepo se slikao, da, pokazat ću te fotke. Dobro. Da, bio je model u našem spotu. Dobro, ja sam se brinuo jer je baš onako prljav. Ne, to nam ali je trebalo. Okay. Trebalo, imali smo i kadu koja se raspada i svašta nešto. Pa ja go čistio, trebalo mi kažeš da ga uopšte ne čistim. Da, vidio, da, ima jedan pauk što izašao iz njega. Ono. Ko isterao si Milorada iz... Da. Jesi dao nekad nazive paucima koji žive po kući? Ne, ali čitam neku knjigu gde čovjek daje, ima kao imena za svoje pčele, ali neki sporedni lik. Mm-hmm. I kao svaku pčelu zove po imenu. Ali to je, mislim, nije kao glavna stvar to. Kako zna koja pčela? Ne znam, ja sam zamislio baš je cool, jer kao, ali bilo bi mnogo dobro da ti imaš recimo košnicu i daš random, ono, ne znam koliko ima košnici, koliko možda ima. Mnogo. 100 pčela. Nekih 100 imena i onda kao, uvek kad god je neko tu, ti si u fazonu, evo, ovo je ovo, ovo je ovo. Bilo kao, bi dobro realno, zbog lupaš. Toga, ali nadam se, taj lik u knjizi zvuči malo ludska stoji s tvoje priče. Pa to je neka... kako bih rekao, ta knjiga je bukvalno fantastika, pravoslavna fantastika, lupet, znači bukvalno,
Zavisli, možda sam sad izmislio žanr. Zamišljam patrijarha na tehnožurci. Ne, ali ima crkvu, ima crkvu koja leti, koja ne leti u vazduh, u smislu eksplodira, okay, nego kao koja se digne u vazduh. Imaš, čardak, imaš isprepletene ono, kako se zovu, timelines, vremena isprepletana, ljudi žive u snovima i tako. Vrlo je zanimljivo, zapravo. Ne znam što je kao pravoslavna. Nije tu sad pravoslavna priča u fokusu nekom, ali je kao, ne, protinje se. Da. Protinje se. Kad smo iskušali pravoslavlja, šta ti, kako ti... Koji slavu slaviš? Koji slavu slaviš? Ja Svetog Jovana. Ne slaviš, ali, dobro, stvari, mislim, kao... U Kruševcu kod mojih tamo idem na Aranđelov. Mnogo je zanimljivo što si ti, mislim, imaš Pa moji su sa Kosova, mamina familija i oni su se preselili u Kruševac. Dobro. I onda mama se rodila zapravo u Beogradu, ali da kažem odrasla je u Kruševcu i onda sam ja dolazila tamo stalno. Ali ti živjela ovdje sve vrijeme? Kako? Ovdje si živjela sve vrijeme? Da, ja sam odrasla rođena ovdje. To. Ima dosta ljudi nekako koji su, mislim dosta, upoznao sam već nekoliko ljudi koji su rođeni i žive u BGE-u, ali su... imaju kao neke korne u Kruševcu. Uvijek su nam neka egzotika, pravo ti kažem. Nama domorocima, kao kad dođe tako neko, kad dođe neko i kao, znaš, priča drugačijim akcentom, pa je još tu samo leti, verovatno, kad su raspusti, naravno, pa kao... Ja sam čak polagala vožnju u Kruševcu. E, pa lakše u Kruševcu. Ja sam skoro kruševljan. Dobro. I ti ne voliš Beograđane, makar u saobraćaju? Pa ne znam. Ma okej, okay, navikla sam i na njih. Iskreno, ja sam u fazonu kao da, kao da se kažu, a, Beograđani su ovakvi, onakvi, ali mislim da stvarno možeš da naučiš dobro da voziš te kad dođeš ovdje da voziš. Jer ti da, se ne prašta absolutno greška nikakva. Ako nisi se lepo prestrojio ili se negdje ono gubiš, odmah ti sjebe, majka. Cancel culture. Da. Cancel traffic culture. Nego te sam te pitam ovo, kako ti se sviđaju one popske, one šarene, znaš što imaju, da, odore? Da, mantije, odore i sve to. Totalno ludilo. Upravo radim neke kostime inspirisane time, tako da... Ozbiljno? Ali takva mi je zahtev koji sam dobila. Od koga? Od crkve neke? Normalno, od crkve, da. Ne, za film neki spremamo kostime, pa je jedan od likova inspirisan nekom nošnjom, zapravo ne nošnjom, nego kostimom koje nose popovi. Ali mi je jako interesantno koliko je važno to što oni nose i koliko ih čini moćnima kada ih vidiš u tome i nekako ti kapiraš da ili glavni, nema šta. To će uzmano je sigurno, zna Boga. Da, tako. Još imaju, ja mislim da imaju nivoje, ona, znaš, kao imaš ljubič, ili da, za da, posebne prilike, sad nisi siguran. Ne znam da li se odvajaju po boji veše ili po količini, obliku ovih. Da, kao činovima. Ono što stavljaju preko, zbogu smo imena za te stvari. Kako, a dobro, to ne znaš, ali znaš ostale delove kao deci, kako se zove šta? Odeće koju mi nosimo, da. A to su specifične stvari i kao, sad ne mogu da se setim, ali tipa, neću ni pokušavati da se setim za te svešteničke odore. Odežde, oni imaju veoma arhaične nazive, oni to zovu odežda ili, ne samo mantija, mantija je jedna od, ja mislim da je mantija samo ono crno. A one druge stvari imaju druge nazive. Već sam zaboravila. Jedan drugar koji je sveštenik mi je objašnjavao jednom prilikom to, jer je bio u fazonu kad bi ti nama mogla da dizajniraš te odežde. I ja sam bila u fazonu, meni je to totalno cool, ali baš nisam sigurno mi se petljala sa crkvom u neke poslove. Možda bi se, da. Mislim, to zvuči kao milijonski posao, ali nisam sigurna. Pazi, oni kako kad vidiš šta voze i ono... Pa, to ti kažem, da. Ali možda voze to zato što mnogo poste i onda ne troše puno para na hranu. Uštede za kola, da. I onda uštede za džipa. Da, na primjer. Ali kako bi ti, kako bi napravila? Ja sam na dijeti pa nemam džipa, šta je ovo? ali sad to je druga priča, šta modni dizajneri jedu, gde se kreću, šta jedu tvoje kolege, jer ja mislim da... Pa šta je, tu imaju one. Ozbiljno. Šalim se. Ja sam mislio da jedu neke sušije i kavijere. Da, volimo i to, da. Zavisi kakva je sezona, znaš, zavisi od koliko posla je bilo i kako se to naplatilo. A kako zaradi modni dizajner pare? Jel prodaš haljinu? Ili... Prodaš haljinu, možeš da... Pa, znaš kako, ljudi nalaze različite načine kako da naplate svoj skill. ///. U suštini, ja sebe doživljavam kao nekoga ko se... Kao, znam da dizajniram odeću, ali pored toga ja imam sliku kako to može da izgleda, pa onda mogu nekoga da stilizujem za neki događaj, na primjer. Mm-hmm. Mogu, za šta god. Onda možeš da radiš... barem ja radim, i neku art direkciju za neka fotografisanja, za snimanja. Praviš mood board? Mood board praviš, da. Ali
kroz fakultet ili kroz to neko klasično obrazovanje, ti možeš da naučiš dosta toga što možeš da primjeniš dalje. Mnogi modni dizajneri se bave kostimom na filmu, pozorištu. Jako se često isprepliče sa kostimom, to sve. Ja radim kostime, ali meni su oni od uvek bili bliski, ali nekim dizajnerima i nisu, jer modno oblačenje, ovo što mi sada nosimo, i osoba koja radi tipa kostim za film, možda te dve osobe uopšte ne mogu da, ili to ne može bude jedna osoba. Da. Jako često, jer totalno drugi način razmišljanja. Nego, kako onda drugačije gledaju, koja je razlika onda tu u dizajnu na filmu, to je s tim imaju, jer ti na filmu nekad nosiš isto ovako. Naprimjer, šta bi ovo bi bio neki onako, kako, prosječan čovjek? Ok, ali kada, ja kao dizajner, ako razmišljamo sad o tome što ja ili ti nosimo sve jedno, ja kao dizajner razmišljam o tome da napravim proizvod koji će biti pogodan za mnogo ljudi. Naprimjer, kada su dizajnirali tu majicu koju ti nosiš, razmišljali su o tome da taj kroj stoji i tebi i nekome koji ima malo šira ramena od tebe, ali je mršav isto, ali, znaš kao, sličnim građama, da to u veličini odgovara, da to stilski može da se uklopi u različite neke stilove, ali da, kombinacije, ili da, da je taj proizvod sam po sebi vam praktičan održiv. Znači, dizajner je razmišljao o samom proizvodu. Mm-hmm. A kostimograf, kada bi mu neko rekao, pa imamo jednog dečka koji radi u marketinškoj agenciji, živi takav i takav život, kreće se tu, radi to i to. Kako on, možda, što nosi? Ne znam, mladi je ćale, nema vremena da, da se bavi previše svojim oblačenjem, navuče prvu stvar. Čekaj, ti si mi sad bukvalno diskretno isprozivala. Nisam. Prvo da se ne bavim svojim oblačenjem, što apsolutno nije istina, sam se obukao i to je oblačenje, nešto se baviš Ne, ali kao nisi imao previše vremena da ti sad smišljaš neki ludi styling, ali si hteo kroz majicu da iskomuniciraš, ne znam ja, nešto što želiš da kažeš. Volim svemir mi interesuje. Interesuje te svemir, priroda, vanzemaljci, voliš da jediš jafu. I ovo je bitno, ovo sam dobio. Što znači da ja ne volim da trošim novac na odeću. E sad kad razmišljam o tebi kao o liku, to sve znači da ja kao kostimograf bi trebala da odaberem tu majicu za tebe, te pantalone, te patike, da razmislim o tome da li će tvoje patike da budu uglancane, očišćene ili će da budu skroz... Neće. Pa u tom karakteru neće, ali onda ćemo zamisliti nekog lika, ne znam, fancy lika koji prodaje neke skupe stvari, koji, znaš, ono, uvek ima sat koji se slaže u skajiš, utegnutu košulju, pantalone, znam, i tebi znam to govori o njemu kad ga vidiš. Tako da kostim je, iako je jedno, znači isti styling je u pitanju, ali su ljudi imali drugi proces razmišljanja. Neko ko dizajnira sam proizvod jako često ne može da zamisli ovaj drugi proces i obrnut. A imaš ljude koji mogu da rade jedno i drugo, koji ono prosto su svesni oblačenja na nekom širem nivou. A čemu onda služi oblačenja, osim da ti ne bude hladno? Pa, s jedne strane, to da ti ne bude hladno, ili to je da ti... osnovne. Nekada se obučeš i kad ti je mnogo vrućina. Ali onda je to da upija znoj. Ili da ne budeš od sunca. Ili od da, ili da te zaštiti od sunca. Ali ako preskočimo taj deo da se štitimo od vremenskih prilika, neprilika, od toga da je prosto socijalno neprihvatljivo da idemo goli, pa kao moramo da se obučemo. Oblačenje je veoma intiman odnos, koliko god mi na njega obraćali ili ne obraćali pažnje. Jako često muškarci baš to govore, kao znamo, baš me briga kao šta god. A zapravo, su oni zapravo, najviše se pisane. Najviše su picanili, da. Oblačenje je bukvalno intiman odnos sa samim sobom, koga često nisi svestan uopšte i koji ti je postao, ti moraš da se obučeš, znači ti ujutru to moraš da uradiš. Da li ćeš ti svakog dana odlučiti za... ono, crnu majicu, evo vidim Steve Jobsa pa sam se setila, on je poznat po tome što je nosio uvijek crne majice ili crne rolke sa farmerkama, jer je želeo sebi da ukine donošenje još nekoliko odluka tokom dana, jer mi zapravo kao ljudi tokom cijelog dana donosimo gomilu odluka. Mm-hmm. Svesni mi bili njih ili ne, pogotovo dizajneri, tipa da bi dizajner napravio patike, evo kad pogledam svoje ili tvoje patike, mora da donese, ne znam, 50 odluka da bi došao do izgleda njihovih. Da. Donošenje odluka je veoma stresan proces nekada. Kada ti je to posao, ti se navikneš, naučiš, a kada gledaš na dnevnom nivou, ti želiš sebi da smanjiš broj odluka koje donosiš, kao šta ti se jede, ja ne mogu da razmišljam. Ili šta ćeš da obučeš, brate, daj bilo šta. Daj šta daš. I neki ljudi su našli taj način da naprave sebi uniformu kako bi što manje razmišljali o tome. A neki ljudi su odlučili da kao bave se time jer je to način na koji komuniciramo. Ali
ako ti iskomuniciraš, e, baš me briga šta sam obukao, ili vidi koliko sam se potrudio oko toga što sam obukao, ti svakako komuniciraš to. Znači, ti si svakako imao neku ideju o tome šta radiš kada se oblačiš. Jako često ti se obučeš da bi izgledao ovako ili onako, da bi privukao nekome, da bi se svidao nekome, da, ili se obučeš da bi se osjećao bolje. Jako često, ono, smoren si totalno, ja uzmem i ufazom sam, daj neke šljokice, daj nešto roze, daj nešto da dreči, da mi podigne raspoloženje. A stvarno to radi? Ja, mislim, radi tekako, da. Dobro, vjerovatno, nije, kao nisu... Mislim, vjerojatno ne za svakog. Ne radim za svakog na isti način, da. Ali da, razumijem da kao kad se obučiš imaš više samopouzdanja, ne znam. Da, kao... kad ti nešto dobro stoji, kad ti je nešto udobno, ti se osjećaš da. Bolje. Ali vrlo često postoji razlika između toga šta ti dobro stoji, šta lijepo izgledaš i toga šta je udobno. Nažalost, da, to je moda koja nas, pogotovo za žene, ukaluplje. Znaš kao, štikleš sve žene dobro ja izgledaju sam, na štiklama. Da, ali znaš što, ja sam baš skoro pitao koleginicu kao, jel ti, mislim, pošto često vidim da nosiš štikle, ja sam uzmano, ja najviše volim da nosiš štikle. Kao, meni je to, ja kao, ne, neko, znaš. I mislim kao, da, mogu, ono, vjerovatno hoću kažem kao, da li može da te to što se osjećaš lepo, na primjer, možda pomeri taj osjećaj za neudobnost. Jer, okej, okay, ja obučem, ne znam, meni su farmerice, ja sad ceo dan nosim farmerice, meni je okej okay u njima. Da. Ali ujutru kad ih obučem ili večeras kad ih svučem i obučem, ne znam, ono, znaš. Pa i, ti bi volao zapravo da si ovdje u nekom širokom šortu za basket i da blejiš. Ali fore što i ne bi se lijepo osjećao. Jer kao nije, razumeš, nisu svi okolo takvi. Pa da. Iako je ovdje opušteno i kao oni, znaš, i mogu dođemo trenerci. I onda meni reci da te baš briga kako se oblači. Pa da, ne. To stoji. Ja imam tačno, znači, ono, svoje neke kriterijume. Meni šta je naj, ono, po čemu ja gledam šta ću da obučem, jesu, ono, boje. I kao, to je najjedini, ali kao, to mi je kriterijum. U smislu da imaju smisla kao nekoga. Aha, želiš da ih uklopiš pa ili da, ti je ali važno koju si boju obukao? Pa ne čak kao koju boju, nego u fazonu, e, okej, okay, imam kao, ne znam, ovu farmicu crnila što god koja boja, i onda kao, ajde, ok, gore ću da obučem nešto u kontrastu. Neću da obučem kao isto nešto crno, nema pojma. Aha, okay. I kao, a onda ću isto, bukvalno ja tako razmišljam kontrastima, kao, kao torta. I onda kao, ako obučem, ne znam, belu majicu, crne, ono, ne znam, neke tamne pantalone, dobro, onda mogu i duks preko da bude tamniji, ako je kao na raskopčavanje, pa onda im... Viš koliko odluka si donao dok si obukao? Ali to je sve, zato što imam, znam tačno koje stvari imam, ja ne, kao, nemam sad tu šta da razmišljam. Meni je, šta, ne znam, znaš šta mi je zabavno? Naprimjer, u posljednje vrijeme volim da imam čarape šarene. I to mi je kao zanimljivo i onda, ali opet i tu sam u fazonu, aha, ne mogu sad ove čarape da obujem jer imamo, I onda opet dolazi do toga da li se to slaže sa majicom, je li mi to previše, je li na poslu okej da obučem šarene čarape? Da, i onda nekad potrošiš više vremena da bi izgledao kao da nisi potrošio. To je onaj neki trend kao... To je hipsterski trend, aha, gde kao izgledaš kao da se sve raspada na tebi, da ti totalno ne zanima. Mislim, kao hipsteri kada su bili aktualni pre, ne znam, 10 godina. E, više nisu aktualni uopšte. Promenilo se. Ili se drugačije izgledaju. Ili ih je generacija Z pojela u smislu da sad, ne znam, kao hipsteri su nekako baš ono, fake se... Ima i danas puno fejka, ali generacija Z je dosta u fazonu autentičnost po svaku cenu i autentični smo svako za sebe, ne kao grupe. Mada i dalje imaju pripadnost i veoma pa izraženo, ali... Ti ne može da... mislim, ti moraš nekako... Negde da pripadaš. Da, mora da imaš neku grupu, koliko god ona je bila mala, velika, što god. Da. Svi moraju da vole istu... Mislim, postoji sigurno ono neki iz pevačica ili ne znam kog, svi kao gotive, svi me cool. Razumiješ? Pa, kao imamo Taylor Swift i ceo svet je lud za njom. Pa, i kao, okay, ali dobro, ona je baš ekstremno popularna, ali i oko nečega moramo da se okupimo. Šta god to bilo. Da li to bila ono, priča, ideja, pevač, pevačica, neka vrednost mora da postoji koja će da nas sve drži ili i ta ideja koju će da, ljudi da prate. Ali to je mnogo zanimljivo. Hipstera više nema i sada imaš neke podgrupe hipstera. Opet imaš te... Hipsteri su zapravo ljudi koji su trendseteri bili. Jer hipsteri su u jednom trenutku bili veoma, veoma si ih video, kao bili su izraženi, i onda odjednom si primetio svi postali hipsteri. Da, zapravo, da, upravo si. Samo su donosili nešto novo. Sada su
sada ih možda više nazovemo hipsteri, ali postoje trendseteri koji su drugi tip. Ali kako sad razmišljamo u kontekstu, ne znam, oblačenja? Mm-hmm. Mislim, realno oblačenje tu igra i šta, veliku frizura, mislim, ne pojma. Pa dobro, to je styling, da, fizički izgled. Ako su svi, znaš, kao hipsteri si mogu da primetiš jer su se oblačili tako, a sad su svi kao, sad su svi hipsteri ili se svi oblače tako i kao opet onda nemaš nikakvu, mislim, šta to... Ja mislim da je razvoj Instagrama, na primjer, promenio stvari od perioda hipstera do danas, zato što je sve je globalno i na Instagramu se toliko plasira, znaš, kao outfit za danas, outfit za sutra, za juče i svi promovišemo kako smo se obukli, mislim, ne svi, ali većina. I jako brzo su se izbrisale neke granice, čini mi se, i mainstream je toliko nekako, mislim, uvijek je bio jak svakako, ali mi se čini da sada u tom mainstreamu ima svega i da se sve izmešalo i da više ne možemo da nađemo liniju, e, ovo su hipsteri, ovo su ovi ili oni, sve je pomešano. Kako ti onda u tom svemu da budeš, ne znam, ako hoćeš da budeš da ti autentičan, mm-hmm, nešto, kako ti onda da se jedno, ti moraš onda ideš neki ekstrem ili šta? E, ali mislim da autentičnost nije stvar toga da se ti izdvojiš po autentičnosti. Ti možeš da budeš autentičan, evo, kao što sam ja sad obučena, zato što je to, autentično znači, ja bih bar tako definisala, sebi svojstveno. Dakle, na primjer, sam ja neka basic osoba, uh-huh, i neko sam ko voli i osjećam se prijatno u jednostavnoj bluzi i pantalonama i ja sam sad skroz ja u ovome i baš se osjećam okej, to onda znači da ja prosto živim svoju autentičnost kroz to oblačenje i sad mogu i kroz razne druge stvari, kroz donošenje odluka, izbor partnera, izbor posla, bukvalno kroz gomilu odluka biram svoje, ono što ja iskreno osjećam, a ne ono što mi društvo nameće. Tako da jako često ćeš vidjeti ljude koji su veoma basic, opušteni, najjednostavniji i nećeš biti u tom kako se osoba zanimljivo oblači, ali ona jeste autentična, da, i sama za sebe ono, jedinka koji ne treba odobrenje na način da pripada nekoj grupi pa da je kao, da se definiše i deklariše. Da, na primjer, ti možeš da voliš samo ljubičaste stvari, recimo. I kao, da, to je tvoja stvar. To je moja stvar, da, apsolutno. I kao, ako neko vidi... Ja sam imao ideju da za novu godinu ovdje igramo jednu igru, ali nisu bi ljudi prihvatili toliko, nisu bili liševni, a to je da slikamo svačije noge, to je patike ili obuću, i da onda na novoj godini pogađamo koje čije. Jer realno, ja nekako ne znam, ali ja ne primetim kao, mislim, na primjer, nisam vratio pažnju koje ti patike imaš. Kao ne gledam ljudima u patike. Ja, imaš one ljude koji prvo ljudima gledaju da, u patike. Da, to je mnogo čudno. Imaš kao tu podelu. I kao, ne znam, meni je to bilo zanimljivo, onda su bili uzmano, šta, to je lako, bla, bla, bla. Ne znam, nikad nismo isprobali, ali eto, eksperimentalno. Što biste probali, me zanimalo da li bi ljudi pogodili. Ja sam, a mislim da ne bi sve, jer kao... Jako često imamo jako slične, da, patike. I... Ali to se da kažem, kao imaš osobu, ne znam, kad vidiš neke patike, ti ću uzmano, evo, ove patike bi se svidjeli, ovo nosi taj ta osoba. Aha, e, to, i koliko često omaneš? Pa ne znam. Ja meni je to mnogo zanimljivo, jer često ja ljudima ponudim, na primjer, šta mislim da bi im dobro ali stajalo, osnovu, da obuku ili nešto. Kao, ova haljina mi je baš za tebe. Jako često pogađam, jer sam time se kao bavim. Da, ti si stručnjak, eto, za to. Stručnjak sam to. Ali mnogo često mi se desi da omanim i da neko ufosno, stvarno, zašto ti mene vidiš u ovom? A realno je to problematično, zato što je to slično kao kad pitaš osobu da li je trudna, a ona je debela samo. Da. Jer, znaš, ako se toj osobi ne sviđa ili misli da je, ne znam, ovako ili onako, to je, ti si realno nju uvredio. Ti si ga uvredio, da. Ti kažeš, ono, ne znam, to je... Mm-hmm. Fuksasta. Da, kao kako ti je to majica, šta je, zašto mi to, zašto me tako vidiš? Počne se pitaju ljudi kako ih drugi vide, zašto je ona to meni ponudila. E, ali rekla si malo pre da kao autentična osoba je osoba koja kao ono, nije samo da se obuče drugačije od drugih ili što god, nego da bude ono, autentična prema sebi. No. Tako da. Razumeli smo. Ali šta da rade osobe koje imaju više ličnosti ili kao... Svaki dan mogu da budu druga ličnost ili da iskombinuju sve to. Tebe niko ne ograničava, mislim, samo je pitanje. Ali kako niko ne ograničava? Ako želiš da kupiš gomilu stvari. Ali kako niko ne ograničava? Ali postoje neka pravila. Mislim... Okej, postoji kultura oblačenja i kao u redu nećeš na posao doći u nečemu što je nepristojno, dress code postoji, ali sa druge strane kao ako nemaš taj dress code, ako si samo izašao prošetaš gradom,
obuci šta te briga, obuci što god hoćeš. Ali postoje neke kao, ok, obuci, ok, ali jel postoje neke pravilnosti, bukvalno ono na nivou estetike, da tebi, da kao to prosto ne ide. Razumeš, ja mogu da obučem ono, odelo i papuče i kao sombrero. Na, lupam, i kao, ok, ali kao, imaš nekad kad vidiš nešto i kao prosto to ne ide zajedno. Nekako. Pa kao koga briga? Meni je bukvalno dobro, taj način razmišljanja u skorije vreme postao dominantan. U Srbiji i generalno u nekim manjim sredinama, manjim zemljama, i siromašnijim zemljama se mnogo često to gleda. I zato kad izađeš na ulicu svi pogledaju ovdje ovo šta je obukla, kako je ovo složila, kako su ovo čizme, šta je ovo s ovim ide. Onda odeš u neki veliki svetski grad gde niko nikog ne gleda i onda ljudi zapravo nose šta god im se nosi. Kad sam bio u Americi u srednjoj školi, ljudi su lazili u pidžami na u školu kao ono neke široke pidžame. Onda ne znam, kaže mi tetka na Islandu, ono, znaš, izgužvani, ovako, mislim, ja ne pegla ništa svoje i kao uzmano sam kao što god. Ne, mislio sam više kao kad bi vidjela, ne znam, nešto vizualno što je lepo ili nije lepo tebi. Mada je opet to vezano za tebe. Individualno, kao, da. Meni će možda biti lepo i kao često mi se desi da obučem nešto i meni je kao skoro super na drugarica dođe i kažem, joj brate, tu se ništa ne slaže. Ja sam uzmano što da mi se slaže. Meni sam baš super što sam to tako obukla. Mnogo je individualno i onda je mnogo glupo da postoje bilo koja pravila. Mene smara, na primjer, u modni magazin. Znaš, ono kao 10 pravila za ovu modnu sezonu. Da. I onda ljudi modu tako doživljavaju. Veoma površno, kao da je to gomila nekih pravila i da je to igrica koju niko ne zna da igra, sem ljudi koji su ozbiljni stručnjaci. Mene to jako smara, jer moda je zapravo mnogo zabavna i ti možeš da obučeš toliko toga, ti možeš da iskombinuješ stvari na najluđi mogući način ili na najobičniji mogući način i ne bi trebalo da to bilo koga drugog ugrožava ili da bilo koga, kod bilo koga izaziva moment kao što je ova osoba, mislim, može da izazove, ali ne bi trebalo da te to obeshrabri da to obučeš. Sećam se kada sam prvi put ja doživala tu neku vrstu, imala sam u osnovnoj školi period slobode oblačenja gde sam oblačila kao najveći ludak, ono sad kad se pogledam, mnogo sam ponosna na sebe. I oblačila sam se ono sve šareno, sve što imam, gomila slojeva. Ja sam kasnila u školu svaki dan samo da bi se obukla. I bila sam mnogo stidljiva i uopšte ono, nisam, bilo mi frka se upoznajem s ljudima, ono introvert skroz, ali kad me vidiš kako sam obučena, ja vrištim na sebe, na sve ljude oko sebe. I to je bio period i u osnovnoj školi. Onda sam se posle tako zaključala. I kao, ok, ja sam obična osobica, ja to tako nešto obučem i ok sam s tim. I sećam se mog odlaska u London 2017. Imala sam reviju tamo. Došla sam i bilo po zonu, šta je ovo? Koliko ovo super? Ja sam svakog dana nosila svoje kostime koji su veoma scenični. To je nešto u čemu bi ljudi izašli da nastupaju. Što znači scenični? Pa kao za scenu je. Koju? Kao, nije modna pista, nego je... Može kao... da bude i modna pista, može da bude, ne znam, ja... Bilo šta što je uzdignuto minimum pola metra od zemlje. Gde te svi gledaju. Nešto što treba privlači pažnju, nešto što treba da bude atraktivno, što se slika, što vrišti kao vidi, ovo sam ja, pogledaj me. U gradu gde te niko ne gleda. Ja sam nosila full kostime, sve nakićena, sva sa šnalama, sa ukrasima za kosu, sa svim živim što me u Beogradu ne bih imala... Ne bih imala taj poriv u Beogradu tako da se obučem ili tu slobodu. Nisam ni sigurna, moram da odlučim šta je. A tamo sam to najopuštenije moguće radila. Pa ali ja to vidiš da je da sredina mnogo utiče na to. Sredina mnogo utiče. Ali kada bi ti video na ulici nekoga koji je bio obučen kao ja tada, kao totalno ludu, neke suknje, neka čuda, neke trake, kimono, izgledam kao neki cyber ninja, nešto, ne znam ja, da vidiš osobu tako na ulici, šta bi pomislio? Ti... Beži, dete ovako uvatiš i kreneš ga na drugu stranu. Pusti. To je jedan način, a možda bi pomislio kao što je ovo strava, kao mogu bi ja sutra da probam nešto, bar malo da ja bar verujem u to da daješ primer ljudima ili ih opuštaš time ako si ti slobodan da nešto obučeš. Onda kad vidiš gomilu ljudi koji su toliko slobodni da nosiš taj godim se nosi, onda si ti u fuzumu, znači niko neće ni mene gleda, mogu da obučem sutra havajku na posao. Kao obuci se za posao koji želiš, a ne posao koji imaš. A to zvuči malo onako, ok, ali... Ali jeste. Mislim, kao, verovatno ljudi kad odrastu prestanu da budu toliko zabavni. U smislu... Prestanu znaš, da se igraju, da. Da, i kao, znaš, sve ti preozbiljno, ne? A to je zapravo zabavno da kao, znaš, video, nemam pojma. Meni, ja sam, skoro smo snimali neki case i kao, ne znam, ja sam bio obučen, imao sam plašt kao za črvnjaka i ne znam, šešir. Ja sam bio zabavno, kao meni je to bilo zabavno i posle smo završili snimanje i kao,
pošto je kontekst bio taj da smo kao snimali snimanje, mm-hmm. okej okay je bilo da ja kao sad glupiram, idem po firmi kao nosim. Imao si znaš? Opravdanje da možeš da budeš... I kao, okej, okay, ja sam nekom trusku sviđa što širi, jer mi kao stežo ili mi je mali ili šta god, ili posle mi je bilo vruće ono i sintetici od plašta, ali kao, kao... Bilo ti je zabavno u tom periodu. Meni je to najzabavniji deo kad zapravo ljudi kod mene dođu u studio, ali ne ljudi koji su namenski došli da im da ih sad sredim za neki događaj ili nešto, koji su došli tu poslom, nego prijatelji. I kao, ajde dođite, blevim kod mene u studiju. I onda se okupi grupica, prva stvar, a mogu probam nešto. I ja sam u fazonu, apsolutno. I onda ih pošaljem u deo gde su nam kostimi i ljudi kreću da se oblače. Toliko smeha, toliko radosti dečije, toliko nekog uživanja, to ne možeš da vidiš. I onda sam kupila onaj Polaroid aparat, to je dobila sam ga na poklon za rođendan, jer kao priče, želim da ufotkam taj trenutak i ljudi koji se tada kostimiraju i koji postaju nešto drugo. I mnogo je lepo kad shvatiš koliko se osjetiš slobodno, drugačije, interesantno. Promeni se tvoja ličnost, promeni se tvoj stav prema sebi. Meni je mnogo interesantno bilo kad sam kretala da radim i na revijama, na primjer. Sad ja obučem modele i onda oni kreću da komentariš što se dobro osjećam se kao neki ninja, osjećam se kao neki ratnik, kako mi je ovo moćno, sad imam, imam dodatnu energiju neku. Zanimljivo je šta ljudi govore kada obuku nove odeću i koliko im to daje neke super moći. I onda kad shvatiš da ti kao dizajner imaš moć da ljudima daš neki ono novi osjećaj, da im pružiš novo iskustvo, to je totalno wow. Osjetiš se kao čarobnjak, bukvalno. Kao da ja sad, evo sad ti dam jednu stvar, ti obučeš i ti već krećeš da komentarišeš, već si u fazonu pogleda ovo, kako mi dobro, super su mi ramena u ovome. Počinješ sebe odmah da ubacuješ u neki film. I meni je to totalno ludilo. Mislim, zato se baviš tim poslom. To je tvoja super moć. Ali to je neka... mislim, oblačenje, ok, sad zavisi, tvoji ili kreacije, kako se kaže, kostimi, kako god ih nazoveš, su specifični, nije kao, postoji razlika između, kad oblačiš, ne znam, nešto tog tipa i kad isprobavaš ono u radnji, kao, obično ja šta kažem kad isprobavam u radnji nešto je u fazonu, ono, skupo mi je ovo da kupim. I ja sam, i sad men uvijek tera, ja sam uzmano, ali, šta kao, si? Ne, kao, uzmano sam, ne bih dao tolike pare, kao, nije mi dovoljno vredno da bi kao dao pare. Možda ti nije dovoljno važno. Pa to, znaš, ono, kad uporedim cenu, mislim, o tome si radi na kraju krajeva, uvek, kao ako uporedim cenu i ovo, znaš, dao bih možda više pare za nešto što možda nekom drugom ne vredi toliko, ali meni je važno. Ali ovo je više kao, imam utisak da je to, nikad nisam, mislim, ne znam, nisam isprobao tvoju nijednu kreaciju. Možeš naprimer, da dođeš, da. Hoću. Čisto se zabaviš, ne moraš da kupiš pa ništa. Da. I kao, i onda mislim da tu ima i kao, znaš kao kad smo mali pa oblačiš različite kostime, pa kao ne pojma. Kako puta oblačiš ono od sestra, od brata, od mame, tate, ono, obučeš stikle, ne znam, nije tako neke stvari. Ja nisam nikad, ali verujem da imam... U fazonu, jedino što sam... Imamo studiju, probaćeš. Jedino što sam, pa to bi bilo onda zabrinjavajuće. Mislim da kao dovoljno je što ponekad prokomentarišem na TV-u, wow, vidiš što je ovo lepa, ne znam, bluza. Kao mi su zonu, šta? Kao da previše moda šta za kao, tebe. Znaš, mi gledamo seriju i onda kao neka ima neku sa cvetnim motivima. Aha. Cvetni motivi, mislim, da čuješ šta ja pričam. I kao, kažem, što, znaš, kao, zanimljivo. Znaš, kao, dobro, okay, znaš. Ti si to rekao. Kako to, jel, prosto žene smeju da komentarišu o deci, o muškarci, ne? Meni je baš glupo što je to tako. Ali mislim, jeste. Sigurna sam da postoji taj... Ili kao, znaš, ne primetili, muškarci prosto ne vraćaju, pa šta je tu, kao, znaš. Znaš kako, čudno iz moje perspektive govoriti, jer sam ja okružena ljudima koji, bar zbog mene, su nekako uključeni u te stvari. I u mom okruženju, ima mnogo muškaraca koji rade isti posao kao ja ili su u toj industriji. I meni je to razdvajanje na mušku, žensku odeću, na muške, ženske neke principe ili što god, totalno smešno. A, znajući kao ljude koji su van tog nekog mog babla, često primećujem to što ti kažeš, kao kad muškarci komentarišu odeću, ili nam bude smešno, ili nam bude kao ono što tebe to zanima. Da. Ali u poslednje vreme čini mi se da je skroz postalo društveno prihvatljivo da se muškarci sređuju, da se oblače, da kažem, ali modno. Ali sređuju bradu. Muškarci imaju tačno šta smeju da komentarišu, patike, jakne,
I mogu da komentarišu eventualno... Dobro, farmerke isto prolaze. Pa dobro, da, ali šta su dobre farmerke? Mislim, razumeš, ako gledaš... Ali jako često idu oni komentari, vidi ovog šta se utegu one farmerke, razumeš, kao što ali ne vidi, nosi... Znaš šta je tu? Ako komentariš farmerke, znači da si gleda nekom u dupe. A, da. Jer kao to je realno jedini deo, mislim kao, okej, okay, ako su kao, zvonarice, aha, pa kao si u fazonu, a, cool. Dozvoljeno je da muškarci komentarišu one delove tela kod drugih muškaraca koji su kao, nisu tabu, nisu škakljivi, nisu kao... Pa ne znam, jer kao ali... kad mu gledaš jaknu, kao gledu si mu ramena, kao, znaš, ili šta. Pa, očigledno, to je neka ono latentna homofobija ili latentna homoseksualnost. Može da bude samo homofobija, ne mora bude homoseksualnost, ali da, i tako. Ali, na primjer, ne znam, verovatno šešire. Ljudi ne nose šešire više. To je baš teta. Da, ne znam. Nose kačkete. Da, to je sad trendi. Pa. Da, baš je trendi. I kao što se nose, mislim, kapiram opet, to je deo kao celog mm-hmm. outfita, ali kao što nosiš kačketu unutra. I, ali popularni su jako, mislim, jako, ali kao ima toga, bar u mom okruženju, oni sa velikim obodom šeširi, crni, bukvalno ono, kao skroz jednostavni. Znam nekoliko muškaraca, na primjer, koji ih nosi. Mm-hmm, kod žena mm-hmm. ima toga, znaš, kod žena. Da, je Beka drugarica, ona mnogo voli šešire i to gleda, znači se prave kao custom made i sve. I to je baš cool. Kad imaš nešto tako kao, znaš, skoro sam upoznala jednog dečka koji nosi šešire, ali one starinske, one kao, koji meni kao lovački malo. Aha. Mislim, nisam sad sigurna. Ono, pa ovdje je kao... Da, kako opisuješ stvari? Evo, ja sad ne znam da objasnim šta, kakav je to šešir, ali kao ti kašpice što nosim, na primjer. Ja sam taj zamislio i kao mogu jedino tako da ga opišem, ali ti sad znaš šta je obod, šta je, kako zove ono gore? Telo šešir, glava. Ja bih nazvala to kupolom, ali uopšte razmišljam. Jel ti smiješ kad si onda dizajner samo da izmisliš kao svoje ime za nešto? Em što mogu da izmislim, em što mogu da ne znam, em što mogu da lupim i da kažem da je to tako. Da. Ali da, opisuješ stvari, pa mislim, na kraju krajeva kao ako se baviš time, onda znaš delove toga, kod delove, rukav, ne znam. Jako mi je smiješno kad ljudi dođu kod mene i onda kao čuju tako neke reči koje mi koristimo redovno, tipa, šta je paspul? Pas? Paspul. Uf, šta ti pada na pamet kad to čuješ? Ne znam, paspul. Ali je kao francuska reč, paspul. Svejedno je šta je, koristi se i u srpskom isto tako i neki deo odeće. Nešto što visi s nečega. Ok, dobro. Ešte ti posljedno pitanje, ti mi odgovara ako brzo šta ti pada na pamet, pa ću ti kažem da ti kažem šta je šta. Šta je fundus? Fundus je neka osnova, nešto ispod možda što ide ili dobro, tako nešto. Dobro, ti kao lingvista pa kao. Postava, možda, ne znam. Ok, dobro. Možda nije, fundus je nešto fundamentalno, kao nešto, u tom smislu. Ok. Ali šta je... Možda ona korpa od što ide ispod venčanice, znaš one velike kao korpa? A, to se zove krinolina. A, jeste, to sam znao iz one pesme, krinolina, moja nešto krinolina. Moja krinolina, to zvuči kao Balašević, da. Ma ne, to zvuči kao ove frajle, bre. To su frajle. Ja. Moja, ne, krinolina, nešto, ne znam. Ne znam par pesama od njih, i sve su mi iste. Šta je render? A, pa to je drugo, to je arhitektura, to mi je... Ima ga i u arhitekturi, ali ga ima i u modi. Render. Pa ne znam, je li isto smisla? Mislim kao... Nije slično. Nije kao neka... Nije crtež nikakav nešto, ne znam. Nije. Znači deo je odeće. Deo odeće, da. Ne, pojma. Imaš ga na duksericama. Reisverschluss. Ali kažeš Reisverschluss ili kažeš Reisverschluss? Ispravno je Reisverschluss. Ali kažeš realno normalno Reisverschluss? Ne, kažem ovako. Što? Pa tako sam se, postalo mi je glupo kako da govorim pogrešno. Ajde još, znači šta je, kada si rekla, render? Render, da. Ima ga na duksericama, na trenerkama, na rastegljivim stvarima. Pa ono, lastiš, ovo. Bravo, jeste, to je to, okej. Okay. Ima lastiš, to te kad ti majka kupuje, onda kaže, dobre su ti vime lastiš, pantalone, pa se rastiš. Pa su ti onako udobne. Ček, stani, šta je orukavlje? Pa to je oko rukava. Orukavlje. Ok, veoma je da. Kao logično, koji deo? Ali orukavlje. Jesu to kao ovdje i ovdje? Samo ovo. Aha, samo obim, ovaj samo, ovdje. Znaš kako? Ovaj obim. To. Da. Kao što se, one što se u teretani nose kad uzmeš majicu pa iscepaš, pa ovdje raširiš skroz. Znaš što? E, to je produbljeno orukavlje. Naprimjer, ja bih to umjela da objasnim nekome, da mi napravi takvu majicu, dođem kod modelara koji pravi krojeve za stvari i kažem, voljela bi da mi napraviš majicu na bretele sa produbljenim orukavljem. I on bi mi napravio verovatno to. A to može samo iscepaš.
To ne, ne, možeš, ali kao ako želim da dizajniram taj proizvod za proizvodnju, na primjer, onda moram da budem prosto stručna u tome, a ti možeš sam da isečeš sebi. Viš kako je to zanimljivo, kako u teretani se stvorila neka? Mislim, to je bukvalno stvar koja je nastala u teretani. Mi da, vjerovatno, ili u sportu. Jako je interesantno, moj kolega je pokrenuo brand koji se zove Sorajice, ovaj, jer poput Soraje koji to pokriva samo bradavice, onda su ovo majice Sorajice i ovaj, onda on pravi od majice ili šije svoje te krojeve koji otkrivaju tako kao da. Mišiće ili šta već. Ali to realno moraš da bude zgodan da bi nosio. Mislim, ne, mislim možeš kao. A ne moraš ništa. Ali jel nekad, znam da ne moraš, ali jel nekad je napravljen specifični deo odeće za ljude koji imaju dobro, razumiješ? Istina, da. Kao po nekim, ne znam, razno raznim estetskim normama koje ne znam zašto više i postoje, možda zato što su oku lepe ili kako već, većini ljudi lepe, opšte prihvaćene, da, napravljene su stvari koje odgovaraju tome. Ali na kraju krajeva, zašto neko ko nema sve full mišiće ne može da obuče to isto i da kaže njemu se sviđa? Jel ti okej da devojke koje imaju, koje su krupne, nose hilanke? Imala sam svađu na tu temu pre par nedelja sa kumom koja je bila, zašto ova devojka ovako obučena, zašto tebe briga što je ona tako obučena? Prestala sam da razmišljam na taj način. Okej, kada neko dođe kod mene i pita me za savjet, kao, e, ti mi reci šta mi dobro stoji, jer ja ne znam šta mi dobro stoji ili ne znam u čemu ću bolje izgledati na kameri ovde onda. I onda ja imam pravo da komentarišem to što ta osoba nosi i da joj dajem neki savjet. Ali ovako na ulici, niti me ko pitao, niti mene treba bude briga šta ona nosi. Niti, kao, dok to nije moj posao, ne zanima me. Mogu da pomislim negde onako intimno kao ovo mi je bez veze, pa lepše bi joj stajalo ovo ili ono, ali nekako komentarisanje toga, ulaženje uopšte u to da, ne daj Bože, javno komentarišem tako nešto i da nekoga osuđuješ zbog toga što je odlučio da punije, vidi mu se celulit i ne znam nija šta je, vidi obukle helanke. Tu dolazi do toga da ti onda stvaraš neku negativnu energiju koja bespotrebno se tu negde pojavljuje, ne znam. Meni je to, Pa da, ali definitivno nekad pomisliš. Mislim, ne definitivno. Ne. Kao, mislim, pomislim ne, sigurno, ali da. Kao ti si u zonu, jedna stvar je, da. Ono što pomisliš je tvoja intimna stvar, ali ono što ti komentarišeš i što iznosiš i kako ono, definišeš neku osobu, to nije samo tvoja stvar. To mi je ono, kao na mrežama, svi imaju pravo da komentarišu influencere, jer jel te oni su se kao izložili negde i oni su kao ono na TV-u i sad ti možeš da kažeš bilo šta. Jer ta osoba je osoba sa TV-a, Instagrama, interneta. I meni je to baš bez veze. Kao neko da sebi za pravo da ti pošalje poruku šta si to obukla, baš ti ružno stoji. Da, baš je, ali kao što, okej, okay, kapiram. Ali baš moraš da prođeš, ali dobro, mislim da je to posebna vrsta ljudi koja, mislim, ti moraš da baš veliki napor napraviš da ostaviš javni komentar negde. Znači, ili mislim, pošliš poruku svejedno. Da, ili, znaš, to je baš, nije to, pomisliš tebe, i kažeš. Tebe, ti moraš si da, video, pa je tebe to triggerovalo. Pa si ušao na komentar, pa si smislio, pa si iskucao, pa si, to ti kaže, kao baš imao je. Imao si 1000 koraka da to uradiš. Koliko god to nama danas delo jako brzo, jer to radimo, ono, Da, ali ne, proces u mozgu je kao napor, ne da ti to fizički daje, treba pola minuta. I mene zanima, na primjer, ta osoba koja piše, šta misli, koju reakciju će izazvati kod te druge osobe? I kao da li, mislim, ti... Znači kao, ne, dobronamerni savjet, ne mislim ništa loše, ali da ti kažem, baš ti ružno stoji ova haljina. Šta s tim? Ali čak i da nije dobronamerno, opet, šta ti imaš sa, mislim... Iako često ljudi pravdaju to dobrom namerom, imaš te... A to je ono kao toksično, kao, ja, znaš... Da, baš je izgledaš super ti je, ali, znaš, nekako... Ko, zašto imaš potrebu da nekome to kažeš? Mislim da, pa mislim uvijek je zbog to, okay, da bi se ti bolje osjećao. Nekome reći, izvini, kao ostalo ti je na zubu. Ono, da... A to ljudi ne kažu. Ono što treba da kažu, to ne kažu. Meni 100 puta, ja ovdje idem da ručam i 100 puta dođem i ono, ne znam, posle sat vremena, ono, posle ručka, odem u WC da, ne znam, ono, se osvežim. Da, i vidiš da si kao musa. I u fazonu sam kao, brate, zelena, ovdje stoji od neke salate, čega god. To. I kao, brate, što mi niko nije rekao. A opet, i ti kad vidiš kod nekog, neprijatno ti je da kažeš, a onda ti nije neprijatno da kažeš, a vidiš šta si to bukla debela. Da. I to su je ono što misli nije ljudi. U redu s ovim društvom. Kao, zašto nekome zaista dobronamerno nisi rekao, e, ostalo ti to, ali ovo si mu rekao i to onako, kao, servirao si mu tu poruku, kao,
Mislim da ljudi misle da će se bolje osjetiti kao ako tebi sad to nešto napišu. Ili ne znam, ja bih voljela da neko prostudira to. Pa ne, to je, ti sad misliš da ćeš ti da napišeš i ti u glavi zamišljaš reakciju te osobe. Ali šta zamisliš? I kao, pa ne znam, misliš se ona osjeća loše ili pa da se ti osjećaš ili dobro. Kao, rekao ne znam, baš je kompleksno. Šta se tripuje, nemam pojma. Mislim, neki ljudi često to govore, tipa, ne znam, gledaš devojku koja je realno zgodna, lepa, popularna, uspešna, influencerka neka, nebitno. Može ono da bude totalno super, kao, da ima sve aspekte, znaš, kao da nije ona kao lepa, ali glupa i ti fazoniš, kao, super je devojka, ništa je ne fali, po bilo kojim nekim onako standardima, kako god oni postoje, iako, kažem ti, ne volim to, ali definitivno dobro, postoji. I kao sve je super, i onda vidiš neki trenutak da je nešto sad kao po tvojoj nekoj zamisli ne stoji dobro ili nije u tome reprezentativna i ti sad dođeš i kao da se ljudi naslađuju time što mm-hmm. evo ovo joj ne stoji. Pa to je, vidi kakva je savršena, ali evo i ona je, znaš. I ona je čovek, da. Vidio je se sad ovdje, ne znam, strija, celulit, nešto. Ali ne, možda, ne, da, ali šta je to problem? Ti ljude koji su sad ekstremno popularni, filmske zvezde, ovi kao zove, modeli, to, ti njih njih društvo... Oni su ti predstavljeni kao savršeni. Da, o tome se radi, znaš. I onda ti kad vidiš da neko, ti si u fazonu, oni su, znaš, tebi, to je na neki način napad na tebe, jer ti onda kod sebe vidiš svoje nesavršenosti, pa ti onda uzvraćaš. I onda ti si u fazonu, nije, znaš. I onda se bolje sećaš. Moguće, da, to je zanimljivo. Ali, onda je bukvalno kao uzvraćam tome, pa nisi baš tako. Kao da. Što se ja osjećam napadnuto svaki put kad vidim tvoju savršenu sliku. Pa da, mislim, loše se realno sad, mislim, ne, kao, okej, okay, zavisi od osoba, neko baš briga, ali pogotovo mislim da je to za muško, mislim, ja kad vidim da je, ne znam, ono, kad vidim Brad Pitta, ja sam, nisam u fazonu, ja, što bi ja volao sam Brad Pitt ili što ja nisam Brad Pitt. Razumiješ, kao... Znači imaš tu misao, da? Ne, kažem, ne padne mi na pamet, kao, u fazonu, kao, vidi ga što a je. A si u fazonu, kao, zamisli sad, ne znam, ideš u teretanu i, ovaj, i sad kao vežbaš i super, kao, ide ti, okej, okay, šta znam, kao, vidiš neko poboljšanje. Onda prođe neki lik, ti si u fazonu, brate, kakav biceps ovaj lik ima, brate, ja vežbam, evo, 6 mjeseci, ni da mislim, ono. Pa da, mislim, ne, ima toga, samo je nekako mnogo, vjerojatno manje izraženo i nije isto. Ja mislim da se kod muškaraca manje priča o tome zato što bi bilo... Muškarci ne komentarišu izgled drugih muškaraca, a žene komentarišu izgled drugih žena. U smislu, ne sad ovako kao što pričamo, nego u fazonu... Deve drugarice će sesti, reći mi ovo kako izgleda. Da, ili kao reći, ona je prelepa, ne znam, ona je, znaš, kao vidi... I u fazonu će čak da budu kao... ono kao wow, ne znam, kao čak i do detalja, u smislu vidi kako ima, da, ili kao, ne znam, vidi kako ima lepe, ne znam, lepe usne. Razumiješ, kao da. Baš onako detaljno konkretno. Ćeš da, a kao zamisli to kažeš, mislim, to muškarci ne rade prosto jedni za drugi, razumiješ, nekako nije, razumiješ, nije čudno je da to iskreno. Pa, čudno je kao, ne znam, ne znam šta je, da li ne postoji potreba kada muškarci kažu, a vidi ga što ovaj lik ima, je lep, mislim, znaš kao. Da, ne znam, nisam muškarac, ali ne mogu da pogledam. ne znam kako muškarci razmišljaju, ali znam kako žene razmišljaju jako često. I da, definitivno potreba za time da, u stvari čini mi se da su žene možda smelije da komentarišu pa drugi, možda muškarce manje zanima. A možda imaju da... muškarci strah od toga da se percipiraju kao, znaš, manje muškarce, možda je to, mislim. To je ono što sam malo pre htjela da kažem i kod oblačenja isto, kod naš muškarci će rijetko kad komentarisati to jer je to kao za pedere, kao, za da, žene, da. Za ne znam ništa. Kao da se osjećaju nekako slabi, ugroženi ako komentarišu druge muškarce i da kao, ako njega to zanima, to su neke teme koje nisu, znaš, muškarci pričaju o važnim stvarima. A video sam TikTok koji kaže kako se kao muškarci, to jest zgodni muškarci, kao na engleskom, u fazonu, hot guys, how hot guys dress, što god. Ne znam, i u fazonu je, receptura je 40% gej, ne znam, ovo sad ne ide do 100%, ali nije ni bitno. Okay. 40% gej, 20% kao beskućnik i 20% kao, ne znam, zavisnik. I onda, znaš, i onda li kao da je stvarno blad, kao, znaš, kao pokazuje. Da se napravi da izgleda tako i onda je on kao hot. Da. Okay, to očigledno neki trend kako izgledaju hot muškarci da, danas. Da. I sad ima, mislim, verovatno
ne znam, sad je taj neki trenutak, čini mi se, gdje počinju i muškarci da razbijaju te kao norme oblačenja. I onda bukvalno, znaš, kao što god, tvar bilo, ili nokte. Da, meni to super. Da. Ali kao, to je opet neka stvar koja je zabavna. Kao, pa znam, sad šaram, kao imam još jednu, šta je fora, što ti... Mogu još nešto da uradim da, sebi. Da, jer kao, ti si u fazonu, ok, možeš da promijeniš frizuru, možeš da kao muškarac, znači možeš da promijeniš frizuru, možeš da obučeš drugo nešto i u principu to je to. Kao, ok, možeš da istetoviraš i možeš da staviš piercing. Kao to su stvari... Nemaš mnogo izbora. Kao kad si, zamisli da si lik u igrici i ono, personalizacija, znaš, ono, svog lika kad praviš, kao to su ti opcije, jebi ga. A kod žena je prihvatljivo, ono, biš milijardu stvari, kapiraš. E to si lepo rekao, prihvatljivo, a zapravo možeš isto da radiš to i bilo koja žena. Da. Nije verovatno ni bilo... E, a znaš šta sam mislio? Ja sam ovde, pošto malo pre smo obješavali, ovo trebalo da, malo pre možda da kao ti pokažem. Kad si pričala o delovima dece, ajde, ja ti pokažem sliku, okay, a ti pokušaj da opišeš ovu haljinu. Da. Ali neće da se vidi, nego će stajim posle. Okay. Ovo bi trebao... Kako bi objasnila, sad da ja ne gledam sliku. Kako što si sve našao, znači. Strava. Ok. Ova žena nosi... A čekaj, u stvari, šta treba ja da... Ne, samo piše kako bi opisala haljinu ti stručno. U smislu, stručno, aha, pa mislim, stručno, okay, kao kako... Ja sam već ušla, ja znam kako bi ja opisala. Asocijacije pantomimu, pa ti kao objašnjam. Aj ti meni objasni. Ajde, ja mogu. A bilo bi zabavnije da si ti meni objašnjavao da ja nacrtam to što ti kažeš. E, pa ajde, vrati. Imamo, dobro, vidjela si samo dve. Vidjela sam dve. Evo ti papir. Da. A ja bi ga imaš, ne ves, okay, nema puno prostora. Ali, evo ti ovako, ovo, ali dobro, ovo si sad vidjela. Ali ću ja da opišem svako kako se ne znam. Ajde, opiš, ja ću nacrtno što si ti. Znači, ova žena ima, znaš ono kao što kupiš za, što se skupi, pa kad ga, kao, znaš šta je čuvarka za ribu? Ja znam, bravo, okej. Okay. E, to, ova žena nosi to, samo što ovako je svaka ona, kao svaki segment u drugoj boji, recimo. Ok, dobro. E, a na glavi ima dinju. Dim? Dinju. Dinju, aha. Kao krišku dinje, umjesto šešira. Okay. Naopako, znači ne ovako kako bi je jao, nego obrnuto. Tako nekako, ok. Eto, jeste. Znači ovo je u svoju različitim bojama, ok, dobro. Da, eto. Tačno si nacrtala. Čičagliš, ok, dobro. Tačno, ja si nacrtala kako treba. Ovo je broj jedan, ok. Druga je koronavirus, žena. Dobro. Žena nosi bukvalno koronavirus. Znaš kako izgleda? Mislim, znam, manje da, više, znam, samo što nije, kao... samo što nije šare, nego i u jednoj boji crvenoj. Ne, to. Blizu si, blizu si. Okej, okay, dobro si opisao, okej. Okay. Okay. Eto ga, odlično. Moram poslije slikom to pa da vidim. Da, okay. E, ove, sad nisi vidjela... ovo je skorije i verovatno znaš pa ćeš moći da... Ali ova ne znam iskreno gleda o žena, verovatno. Jest. Okay. Znači žena nosi haljinu, ali ne onako kako bi rekla da je nosi, kao što je, znaš. A, vidjela sam, okej, okay, dobro, ne znam kako je. Ali je nosi bukvalno kao da je... skočila nekoj osobi na stomak i probila nogama. Ok. Ali ta osoba leže na leđima. Mislim, ta osoba leže na leđima, ona je skočila i probila skroz stomak. E, dobro, tako nešto. Tako bravo, neko. Odlično. Okay. Ova dobro. Druga osoba nosi haljinu, isti je princip, mislim princip kao one u nekom korsetu, verovatno korset, a kao da stoji iza osobe koja je nevidljiva. Aha, znači, kao da ima ispred nje osoba, ali da, tako? Da, koja nosi haljinu. Koja je, a ta osoba kao da haljina ide sama ispred nje. Da. Ok. Aha,
ova nema, nevidljiva je osoba, dobro, Liza ima druga osoba. Dobro, ti si jedan fas, to je, ovo je više iz profila. Ne, pa malo sam iz profila, kao vidi se, ova druga, tu su joj noge. Okay. Znači ima osoba ispred osobe, ali ova osoba ispred se ne vidi, ima samo haljinu, a ova druga iza nema haljinu. Da, okay. Recimo. Ova osoba je, znaš kako stoje raspoređene, na primjer, košulje. A to je peta, aha. Da, okay. Košulje u... Kad odeš u prodavnicu i sad kako su naslagane, da, onako kockaste. Da, okay. E, ta osoba bukvalno nosi samo tako kockast kaput. Znači, ona nosi, kao kad bi uzela, znaš kad bi uzela ovako košulju i stavila ovako na sebe? Kao spakovanu košulju, kockastu, stavila ovako na stavila sebe. Kao da vidiš ovako. Aha. E, samo što je ceo kaput, nije košulja. Okej, okay, okej, okay, kapiram, dobro. Sad ćemo da imamo. Ali ne samo jedan, nije kao više kaputa. Neko je kao, bukvalno, taj kaput koji nosi je kao kockast, kao složen. A, aha, ovo, okej. Okay. To, bukvalno to. Da, okej. Okay. Čovjek je kragnica. U, taj si najbolji možda nacrtala. Taj i ovaj prvi. Evo ti. A, okej. Okay. Jel ti znaš koje su ovo? Za neke znam. Ali to mi je zanimljivo kako si opisao kao složena košulja, a mene to asocira na ispresovani mantil. Pa dobro, to je to. Kao da si ga uzeo u onu herbariju i stavio. I stavio kao, ili ispod valjka, ili kao u crtaciju kad prođe preko Tom i Jerry. Kroz valjak, Jerry, ono, to je to, valjak. Da, vrh je dobro, ček da im to dalje. Mm. Dobro, sad će se vidjeti, ali ne vezi. U, ja sam, dobro, ja sam nacrtala baš onu kvartaliku za ribe, kako si rekla. Ovo si, no, dobro, pa to si vidjeti. Pa to mislila sam da je okrugla, okej. Okay? Da, vrh, to je to. To je to. Cool, eto. Dobro, dobro, a dobro si ti. A kako bih ja tebi opisala, ja bih bukvalno radila isto to. Možda, ček da probam. Ajde, da ka, šta je tu, okay. Kako se zove? Pa ovo je haljina, definitivno, ali ova haljina ima 2, 4, 5, ja bih rekla 5, to nisu karneri, ali je 5 slojeva koji su sa fishbinima napravljeni da izgledaju kao obruči koji nose, obruči na koji su zategnute suknje. Nikad ne bi razumio što pričaš. Mislim da je moj opis. Pa ne znam ni da li bi mi iko razumeo, ali kao ja bi tako to opisala, okej. Okay. Kod ove, ova crvena, koronavirus, bih opisala, ovo su, ja bih rekla, jakna i suknja, koje su komplet od istog materijala. Ova jakna ima visoku kragnu sa naglašenim rukavima u obliku koronavirus. Nekih koronavirusa, nije koronavirus, šiljaka, da. Od struka ima peplum od punog kruga. Peplum? Da, ali nisam sigurna da li dobro vidim ovo. Ja bih rekla da ovo su ovdje u kroju tipa dodate neke... neki trouglovi ili tako nešto, pa onda ovo postignuto, nisam sigurna. Suknja je isto veoma slična rukavima, sa tim nekim šiljcima. Ne znam sad, mogla bi detaljnije još da opisujem ovo, ali nisam sigurna da i meni samo je ovo baš logično. Jako si zahtevne komande našao za opisati rečima. Šta mi je, šta sam kucao na netu? Avant-garde fashion, ne. Ili šta? Vidiš kako weird fashion. Weird dresses. Weird dresses, okej, okay, dobro. I to sam radio 5 minuta pre nego što si došla otprilike. I izašla je ovo. A vidiš kako tebi, ti si odmišljala kao avant-garde, zašto znaš vjerojatno da, šta je to. Da, ja bih ovo pisala kao, mislim, ovo jeste avant-gardna moda, ali danas je svašta nešto avant-gardna moda, pa možda bude razno. Ovo je posljednja kolekcija Victor and Rolf brenda, koji, ovo je visoka moda, koja je bila prikazana sad u Parizu, valjda. I mnogo zanimljivo, oni stalno prave neke tako čudne konstrukcije i svašta nešto. Pomeraju modu u nekom novom smeru. A ovo mi nije zanimljivo. Čemu to služi? Pa, u suštini, visoka moda služi tome da promeni način razmišljanja, to jest ne da promeni, ali da pokuša da donese neku novu perspektivu u modi. I ti ljudi koji prave ovakve stvari zapravo izlaze konstantno iz svog nekog sigurnog okruženja i sigurne zone i razmišljaju o modi na drugi način. Oni razmišljaju kao umetnici, kao ljudi koji bi tim svojim... Ovo je doprinos modi, koji bih ja nazvala
Ne mora da obučeš nešto da bi bila moda. Pa, postoji jedna mnogo zanimljiva knjiga koja se zove Why You Can't Go Out Dressed Like This. I mnogo je zanimljivo jer opisuje trenutke u modi, to jest određene modele, kreacije koje su promenile tok mode. Mm-hmm. Time što su promenila način razmišljanja. Meni jako dobar primjer, to je kolekcija Aleksandra McQueena, jednog od najvećih svjetskih dizajnera, i možda si nekad i čuo za njega McQueen. Sad postoje govna patika, majica. Čovjek koji prvi implementirao ove kosturske glave u popularnu modu. Ali jedna od zanimljivih stvari koja isto tako došla od njega su plitke pantalone. One ekstremno plitke ženske pantalone. Znam što su se nosile kad sam ja bio u srednjoj školi. Osnovna, to je bilo popularno. A sad je obrnuto, sad su popularne one duboke retro, kao malo više. I to se stalno menja. Da. Ali šta je fora sa tim plitkim pantalonama? Na njegovoj reviji visoke mode su bile prikazane pantalone gdje se skroz, one su bile skroz spuštene tako da se vidio guza pozadi, gornji deo guze. I niko realno ne bi tako izašao na ulicu, kao vulgarno je. Ali to dovelo do spuštanja struka na neku normalnu visinu koja je kao nosiva. To je kao kad se cenkaš sa ljudima. Kao ti spustiš. Jer ti si u fazonu kao spusti ga ispod dupeta i onda će narod kaže, ma ne može baš ispod dupeta, ajde makar ajde do, na... do one kad kreću. Eto, kad, da se nađemo kod dve. Kod one dve tačkice što ima. Eto, bukvalno to, moda tera stvari do krajnjih granica, to je visoka moda tera stvari do krajnjih granica, a onda mi prihvatimo onoliko koliko nam je okej. Okay. Ona je tu da donese neke nove ideje, nove percepcije. Ja ne verujem baš da će ljudi ići u ovim haljinama. A šta misliš da će onda moći možda da se možda nosi kao... Možda ćemo pomisliti kao... o tome, možda bismo mogli sad da okrenemo stvari na glavački, da počnemo razmišljamo slobodnije, ne znam sad, ne znam koja je njihova bila sad priča iza ovoga, šta su želeli zapravo da iskomuniciraju kroz ovu kolekciju, ali mogu da nagađam... Pa ajde, šta misliš? Šta, kako bi ti tumačila ovo? E to da, kao kako bih tumačila, da. Pa, naprav, ovaj dizajn nešto ne doživljavam baš genijalnim, ali možda je ova osoba željela da promeni formu tela, da razmišlja o tome kako žensko telo može drugačije da izgleda i da bude atraktivno. Jer to je ovaj koronavirus. Da, ovaj koronavirus, da. Da bude atraktivno na drugi način, da privlači pažnju. Da to ne mora da bude, ne znam, nija grudi, struk, mada su ovdje naglašeni grudi i struk, ali kao da to nije ono što je glavno, nego da ona dobije neki novi oblik i da samim tim bude privlačna. Ti kad bi vidio na ulici, primijetio bi ovo pa osobu. Da, niko ne bi mogao da priđe blizu njoj. Dobro je za autobus. E sad, šta je bila inspiracija dizajnera i sve to, kao ne znam, ali mogu da kao kažem da je meni ovo liči na tako nešto i da to može da izazove takve reakcije. Na primjer, mene ovo jako podsjeća, ali nisam sigurna da li je to rad tog dizajnera, Issey Miyake. On je preminuo skoro i to je bio jedan Japanac koji se bavio modom na jako zanimljiv način. U smislu, kako se odeća kreće, kako... ti kada bi vidio ovu hodu, ona se vjerovatno ona se niše, sve migolji. Kao ono što, kako se zove, ono što rastegljivo, kao što pustiš ni stepenice. Skoro smo to raspetljavali za neko slikanje, ali ne usedim kako se zove. Ali to, eto, svi znaju. Kao, da, kao feder. Ima na engleski naziv neki, ali ne mogu sjeti kako se kod nas kaže. Okej, okay, ali da, ponašalo bi se tako, veoma igrivost kako će nekako mrda se, ona dok hoda, ti svi obruči idu oko nje, kao da vrti one obručave oko struka dok hoda. Iako je zanimljivo, on je bukvalno gledao modu kako sve ona može da, u kojim smjerovima sve može da ide, odeća, kako može da se kreće, kako može da, kako materijali mogu da se koriste na neki drugi način. Ti svi koncepti koje ovdje možemo da vidimo zapravo otvaraju neka nova prostranstva. E sad, da li će neko sada biti inspirisan ovim radom pa napraviti neku sad jaknu sa nekim velikim špicasnim rukavima, špicevi su manji i nosiviji, ali je to opet neki novi... Da, kapiram. Neki novi pomak. Meni one su baš boje dinja i lubenica. Dobro, to neka prolećna, letnja u stvari, letnja kreacija. Mislim, je vjerojatno letnja kolekcija u pitanju, obzirom da su gole rukavi, da su gole ruke i da je... Sigurno. Ovo je, na primjer, zimska. Vidiš i reka put. Ne, da, ovo je jesenja. Su skroz. Za prelazni period je ovo. Za prelazni period, da. Ovo je jedan trench coat. Da, to da. Ali je baš interesantno. Djelo je kao da je to kao da je ispresovana, složena. Da li onda to kao znači da odeća kao okej, okay, obučeš je, ali ovdje ona kao neka slika što se nosi. Da, djelo je kao da je nakačena na nju. Da. Eto, on kao, da li odeća nosi tebe ili ti nju? to bi moglo da bude ovdje ovaj... E, ovdje se baš nosi odeća, zato što... Tumačenje ovoga bi moglo bude baš to, da li mi nosimo odeću ili odeća nosi nas.
u smislu koliko smo opterećeni time što nosimo i koliko to se poklapa sa nama ili ne, ili se mimo ilazimo sa stvarima koje nosimo želeći da postignemo neku sliku o sebi. Aha, kao nešto što to bi predstavlja, da, meni više ova dole, kao kako, znaš šta nosiš, kako se predstavljaš ljudima, kakav si zapravo, kao neka fasada koju kao imaš ispred sebe. Ovdje je baš fasada, a ovdje je totalno ono... Možda i u raskoraku. U raskoraku je sama sa, ova je bukvalno u raskoraku, da. A kod ove bih rekla da je bukvalno to u suprotnom smeru ide u odnosu na to što nosi. Zanimljivo, možda smo pogledali, baš će... Zvuči, možda izguglaš. Da, mogu. Ali na kraju krajeva sve je to... Ovdje je neko pomeranje tih ono, oblika, načina doživljaja, odeće. Neko ovdje možda je bio inspirisan time što ti kažeš kao složena košulja ili složen komad. Pa da, možda je nekom lepa odeća kad se složi lepo, uredno, skroz ispeglano. A dizajneri kao... apsolutno sebi daju slobodu da to rade. I da ja kad dizajniram, ja bukvalno razmišljam o tome šta je meni privlačno, šta mi je zanimljivo, sa čim mogu da krenem. A da je meni nekako u glavi interesantno. Primetila sam, ne znam, kako su ove knjige složene i mnogo mi je zanimljivo ponavljanje boja, način na koji ih je neko poređao, odnos boja, teksta, veličina, svega. Ja sad mogu da zamislim da od toga napravim print za košulje. Mogu od toga da napravim, ne znam, dizajn neke ivice. Mogu da iskoristim bilo šta u okruženju i da to iskoristim. Tipa, super su mi boje na ovoj šolji i to je napredstavljena neka kao VHS kaseta. Da, retro, da. Ali mene ta retro kaseta vraća u cijel taj retro period, pa onda odatle mogu da izvučem neke druge inspiracije. Tako da ko, zaista svašta može da bude inspiracija i ne bi se usudila da uperim prstom i kažem sigurno je to bio. Koliko je teško da napraviš neku odeću? Jer ja razmišljam kao možda bi bilo, palo mi na pamet da bih mogao sam svoju kao odeću. Doduše ja sam razmišljao da štampam, kao kupim majicu i onda još kao štampam šta meni zanimljivo. Ali... To nije tako teško. Pa da, to nije teško, ali kao šta ako hoću da nešto napravim drugo. Koliko je teško se napravi... Ali čekaj, ti si rekla da nosiš kod modelara, znači ti ne... Ti, šta znači to? Tako sam ti objasnila proces, ali uglavnom ja radim modelovanje svojih stvari. Postoji proces koji bi... Koji je takav kakav je. Imaš dizajnera koji će da osmisli... Dobro, hijerarhija je veća, ali... Da objasnim, na primjer, u jednom manjem brendu gdje imaš dizajnera koji je napravio svoj brend, kao kod mene u studiju, na primjer. Imaš dizajnera koji je osmislio taj model. Ja sam nacrtala skicu za ovo. Tipa, ja sam nacrtala ovo. Da. I onda sam došla i rekla, ajde da napravimo ovaj komad. Ja sam ga zamislila tako i tako, inspiracija mi je bila to i to. Želim da to bude jako veliko, pljosnato. Htjela sam da postignem taj efekat. I razgovaram sa svojim timom. I sad ja u svom timu, na primjer, imam modelara koji bi trebao to što sam ja nacrtala da u skici fizičko, da napravi kroj. Aha. Od papira kroj. Aha. Onda, od papira velikog i onda je to kao, ili ne? On razdvaja odevni predmet na delove. Ti sad kad pogledaš svude gdje su ti šavovi, ti kad bi rasekao majicu po tim linijama, ti bi dobio krojne delove. I kada bi ponovo spojio, dobio bi istu svoju majicu. Kao maketa. Modelar je, bukvalno maketa, da. Modelar je neko ko može da sa mog crteža napravi te delove koje kad sklopiš dobiješ ovaj komad. Da, kapira. Znači neko ko kapira da u odnosu na telo, ne znam, nije sad, standardna mera ramena je, ne znam, 12 cm, ali on je shvatio da je kod ovog mog crteža to rame nije 12, nego je tipa duplo veće. Da. I onda je on napravio takav kroj i postigao efekat koji sam ja zamislila u glavi. Onda on daje sve to što je napravio od papira krojaču, a krojač je osoba koja... krojač, šivač, ne mogu uopšte da izbegnem u glavi tu repliku. Pa dobro, ali to nije, to je samo fora. Mislim, nije stvarno. Pa nije da nije. Kako? Sad ćeš da čuješ. Krojači, pa isto je valjda. Nije. Mi koristimo oba naziva veoma često. Ima Schneider krojač. Schneider znam, ali to je isto krojač. Schneider. Može da bude, ali kad uđeš dublje u cijelu priču, onda shvatiš da to nije isto. Jer pogledaj, znači imaš krojača koji kroji. To je osoba koja planira na rolnu materijala, uzme te krojeve od papira i poređa ih po tome i isplanira najbolji mogući utrošak tog materijala da ti što manje baciš, ono nećeš sad uzeti na sredinu, staviti nešto da ti ostane okolo rupa, to je da to ostane rupa u sredini. Znači on je osoba koja isplanira to sve, utrošak materijala, zna kako treba da okrene da bi to nešto stajalo tako, jer ima sad gomila pravila nekih. Onda kada on to sve iseče i pripremi, obeleži dalje, onda šivači preuzimaju to i spajaju sve to. Pa što ne bi spoji krojač, zna sigurno to da radi. Pa ne mora da zna. Ali
jako često imaš majstore koji znaju sve, koji da. Sami rade od početka do kraja. Ja do skoro sam morala, na primjer, da radim sve sama, jer sam sama najbolje razumjela prvo to što imam u glavi, a naučila sam i da krojim i da šijem i da radim sve procese da dobijem svoj proizvod. Ali kada ti uđeš u neki veći proizvodni proces i kada ti treba veća količina stvari, pošto ne možeš sve ni da stigneš sami, zato su ljudi obučeni za različite da, segmente u toj. Dobro, da, to je manufaktura. Da, bukvalno se samo proširi, ali ti kada odeš kod krojača u krojačku radnju, on se zove krojač, ali taj čovjek ili žena radi da, sve da, ovo što da, sam ti sad ispričala. Da, razumijem. Samo se tako neko ime zadržalo, tako mi se čini bar. Kapir. Ali dobro, a kako ti, jel, ok, sad si mi rekla kako si misliš to, jel ti crtaš kao ona, u nekom programu ili ručno? Da, crtam, pa trenutno crtam u Photoshopu jer mi je brže, ali crtam i ručno i u Photoshopu i Illustratoru, u čemu god stignem. Radim i 3D modele, mm-hmm. Postoji taj neki program Marvel's Designer, gde ti možeš bukvalno ceo proces, kao što bi sašio stvar, da uradiš isto simulacija procesa celog. I to je baš strava. Izvini. Ali vidiš kako nismo uopšte pomenuli ni u jednom trenutku, zapravo osim na početku tvoj brand, a nismo pričali uopšte o tome kako to izgleda, kako, šta. Ali kontam da je super, pa tvoje kreacije. A, to. Ali kontam da je to super, nekako da ne pogledaju. Da. Meni se mnogo, ja sam rekao, ja bih nosio onu neku, šta, kako zove ono? Nije šorc, nije suknja. Aha. Kako zoveš? Kecelja. Mislim, ono što, ja u stvari ne znam na šta misliš. Pa znaš, pričali smo ono što je kao suknja, ali ima više kao neki slojeva, ima preko, eto vidiš, ne znam, znači to, preko to ima plavo napravljeno nešto. Napravljeno je kao kecelja, zapravo je da, suknja. Kao suknja, da, da. Da, ali ako bučeš preko pantalona, onda može nekako da bude, mislim, može... Preko, može valjda, da... misliš, aha, prvo pantalona, pa preko to, pantalona. To. Da, ali zapravo bi mogao da nosiš to kao kilt. Da, kilt je zanimljivo. Kaže kilt, onda je to muška suknja koja je okej okay za muškarce da ali je nosi. Ali vidiš, ja se pitam, jel nosi, kao okej okay, nosiš gaće ispod kilta, sigurno. Pa, koliko ja znam, Škoti nisu nosili gaće ispod, ali vidite kako možeš da nosiš. Da, šta je sa gaćama? Viš kako, na primjer, šta je s gaćama u smislu... Evo ti ga naziv za epizod. Šta je, da, u smislu, meni nije jasno što ljudi nose kao Calvin Klein gaće i onda da se vidi ono gore. Kao što... Pa to je ono, pripadnost brendu, da svi znaju da si platio skupo te gaće. Mislim, skupe su. Pa znam da su skupe. Tipa 10 euro, nešto. Ne znam to mi je nije jasno što se na gaće daju tolke pare. Kad se oni ni ne vide. I na čarape i na... Pa dobro, ali to je ono kao... Ali to je u trenutku kad se... Da, da, ali kako ali se ne vide kad svi vide traku na kojoj priša Kelly? Ali to ti kažem, kao to je, to je više potreba u trenutku kad neko jeli, vidi tvoje gaće, da onda to bude ono, super. Razumiješ? Aha, misliš da je to kao kad se skinu pantalone. Da. Aha. I onda kao, Calvin Klein. Kao on vodi kao sigurno računa o sebi, da. Ili on ima para čim ima da, Calvin da, da, Klein, da, sigurno su mu i čiste gaće. Da, možda kao. Ima samo jedna te skupe koje nosi da, u bitnim da, prilikama. Samo, ili uopšte ne nosi gaće, nego samo kad veže samo lastiš oko struka na kome piše Calvin Klein. Eto ti ideja, kao komentar na brendirane gaće. To, i to, na, to. Kao, samo oko traka na kojoj piše brendirane gaće. Eto, to će bude moj, to će bude moj brand koji će se zove... Brendirane gaće. Da. Brendirane gaće. Šta ćeš prodavati u tom brendu? Samo taj lastiš. Samo traki na kojoj... Ali malo deblja da bi... Znaš, da bi svi videli, da. Da, malo deblja pa i da bi... Znaš, da ne bi virilo da se... Bila sam skoro na sajmu tekstila gde neki Turci proizvode te lastiše sa bilo kojim natpisom. I znaš koliko su dobri. I zapravo možeš da prodaš lastiš to za oko struka na kojoj piše brendirane gaće. Strava proizvod. Realno, eto. I onda to će bude deblje ovako, da. Znaš zbog čega, ne da bi kao se vidjelo više, nego da imaš luft, prepust za pantalone. Razumeš, da, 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 jasne, da ne jasne. Se ne izviri, da vidiš da je samo lastiš, nego da bude fora. Da, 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 znači malo znači, širi onako kao 15 recimo, ja bi kod, santimetra. Ja bi kod modelara otišao i rekao, evo, ovoliko mi lastiš. Ovo, ovoliko mi oceci. Ovoliko i to je to, ali mogo bi vjerojatno sam, samo da se to ušije. To sad tako misliš, kad bi ušao u proces, vidio bi kako to zapravo komplikovano. Možeš da nađeš Turčina koji može ti napravi dovoljno širok lastiš, jer ti u standardnoj proizvodnji imaš lastiš od tepa, ne znam, 1, 2, 3, 4, 5. Neko šije više od njih, šta? Treba mašina koja može da napravi tu širinu lastiša, da iskombinuje sve boje koje ti želiš, da se te boje zavisi koji ćeš materijal da koristiš, to je da li to polijester, ovako, onako, elastin, bla, bla, ne znam je šta sve. Pa kako će to da se rasteže, da li će to, ta slova da se razvuku, kako će da izgledaju.
koja će kombinacija da bude, kako ćeš taj proizvod da, kako se pere, šta će mu se desiti, da ga pa testiraš. Pa ne pere se, to je najbolja stvar. To su uopšte ne pere. Ti pereš obične, ti imaš samo jedan taj lastiš, na primjer, i onda samo gaće menjaš. Mislim, možda imaš dva, tri, ako ćemo različiti dizajn i to, ali gaće su, gaće obične tvoje i samo... Gaće su Arilje, ali je pojas brandirane gaće. Eto. Rešili smo i to. Treba nam slogan samo i to je to. Brandirane gaće. Ne znam. Šta hoćemo da kažemo ljudima? Jel hoćemo prodajemo ljudima koji ismevaju brandirane gaće ili hoćemo onima koji nose zapravo brandirane gaće? Pa oni ne bi... Zapravo zamisli da pređeš toliko igricu da oni koji nose brandirane gaće kupuju tvoj kao, pa kao što radi kao, ne kao što radi, apsolutno nije isto, ali kao kad Balenciaga uzme pa napravi onu džinovsku kao da. Onu za pijaca. Da, to je to. Razumeš? I kao, ti si uspio da podvališ onima koji imaju najviše para proizvod da, koji to. Nose da. Ljudi koji ne moraju da nemaju para, ali koji su jeftin proizvod. Da. Meni je fazon što je ono, Balenciaga, iskopirala Ikeinu torbu i prodaje za 1000 evra. Što ih ne tuži Ikea? To je fascinantno. Znaš kao, pravi proizvod neći. Plaćaš 1 euro, a lažni plaćaš 1000. To je tako ono prešli. E pa to, ja bih volio da mogu da naplatim ovaj moj proizvod 1000 evra jedan, jer da. To ti je svakako samo jedan proizvod ti kupiš, ne treba ti više lastiša. Ili makar 200. Veoma ekonomičan zapravo. Da, i brate naplati. Kada hoće neko to da kupi, što da ne kupi. Ali foreš da moraš da napraviš tu celu priču oko toga da to bude must. Moraš da se udružim sa Balenciagom nekako. Moraš da nađeš nekog koji je prešao igricu. To. Hoćemo da privodimo polako kraju, okay. Razgovor. Ja volio bih da nastavimo još, ali kontam da si ti umrna i da možemo već... Zapravo, da. I ne znam šta da pitam više. meni je bilo super. Tako hvala ti što si došla. I... ne znam, nadam se da bi bilo okej. Okay. Meni je bilo strava. To. Super je pričati o modi na ovaj način. To. Ja ću još da, ono, dobro, mi se viđamo, družimo i to, pa ću ja da te da mi pitaš pitam kad mi padne nešto na pamet drugo. Ako hoćeš nešto pitati u vezi mode, pitajte u što god, komentarima ili pišite na... Pišite meni. Da. I to je to. Hvala što ste gledali još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka koji je stigao do ovde, a nije samo premotao kraj da ovo kaže. Ajde, jel imaš plan? Ajde. Aha, radila sam. Približili smo se kraju naše današnje emisije i hvala vam puno što ste bili sa nama. Do sljedeće epizode, Ozbiljni stručnjaci.